Zima je ove godine uskratila mališanima mogućnost za sankanje, grudvanje i druge igre na snegu. Ali matična biblioteka Ljubomir Nenadović uvek je spremna da im pruži radost igre, učenja i kreativne zabave. Zimovanje u biblioteci je počelo i deci školskog uzrasta nudi šarenolik program radionica. Meni je zanimljivo zato što stičem nove drugare, zato što radim uvek nešto zanimljivo. Čitamo, pravimo neke stvari, crtamo. A tebi, Seko? Pa, meni se sviđa zato što kad dolazimo na radionice, radimo kreativne stvari. A znate danas o čemu pričate? Da je bitno da kada čitate, treba da jedete neku voćku. Jel jedete vi voću? Da. Da. A slatkiše? Da, da. A šta je lepše? Voće. Dolazim na radionice da bi se igrala i družila i da bi naučila nešto novo. Danas pričate na temu voća. Ja, znaš ti koliko je bitno da deca treba da jedu voće? Znam. I odakle si? Od Beograda. A kako ti se dopada ovde na igraonicama i ko te je doveo? Mama i tata. I koliko si ti ovde već dugo? 10 dana. Ja sam došla u radionicu zato što su prijavili i videla se na televiziji kako je lepo i želela sam da dođem u radionicu. Jesi bila juče na nekoj radionici? Da. I kako ti se dopalo? Šta ti je najlepše bilo? Tema voća i povrća i svačega. Jel ti jedeš više voće ili slatkiš? Voće. I šta misliš, zašto deca treba da jedu voće? Da bi bila zdrava. Bio sam preključe i bilo mi je lepo. I šta ti je bilo najzabavnije? Pa najzabavnije mi je bilo kad smo se igrali Minecrafta, kad smo pravili svoj svet pa smo spojili i bilo je lepo. Došla sam na radionicu kako bi upoznala nove drugare i zabavila se. Jel jedeš ti voće? Ja, da. I danas pričate na temu voća. Znaš zašto je to važno? Da bi bili zdravi i porasli. Čuo sam za radionicu od mame. Kad sam počeo na ovu radionicu, isto mi se svidalo kad smo pravili Minecraft svet. Tema jedne od radionica nosila je naziv Dok čitaš jedi voće, koju je održala Snežana Marinković, nutricionista, sa ciljem da se deci na zanimljiv ali i edukativan način pokaže zašto je važno jesti voće i povrće. I sa njima smo se dogovorili danas da pravimo novogodišnje čovečuljke, znači pravit ćemo od voća i povrća, svako po svojoj želji, i da pričamo koliko su važni vitamini u tom datom voću za imunološki sistem, za svaki dan da prebrodimo ovu zimu, jeste da nam nije nešto posebno hladno, da nemamo snega, mada bi svi voljeli, ali jednostavno da kroz radionicu, kroz njihovu edukaciju uključimo decu da se druže i da saznaju nešto lepo i korisno. Kažete naravno da je bitno staviti akcenat na to kako se odnosno deca hrane. Koji je problem danas sa decom kada su u pitanju slatkiši, a opet pored je tu voće koje je izvor vitamina? Pa generalno mislim da je najveći problem model ponašanja odraslih ljudi, jer vi možete deci da pričate koliko je voće zdravo i koliko je povrće zdravo u ishrani, a da pritom vi kao odrasla osoba apsolutno ne konzumirate to voće i povrće, onda oni vas gledaju. Mi smo juče pričali baš zašto ne treba da jedemo slatkiši i koji su to slatkiši. Ako kažemo slatkiše, sigurno ne mislimo na dobar bakin kolač ili dobro pače tortu ili med kao zaslađivač, ali mislimo na one rafinisane bele šećere, na bombone, na razne lizalice, na sve ono što nam šteti našim zubićima i gde ima štetan uticaj na oralno zdravlje. Deca su jako upoznata sa materijom negde u smislu teorijskog pristupa, međutim kada govorimo o praktičnom delu, šta oni to jedu, kako žive, kojim je način življenja, onda je to malo sigurno drugačije na terenu. Mi danas i govorimo koliko treba da bude upotreba mobilnog telefona, zašto treba da ga ostavimo sa strane, zašto treba da pojedemo jabuku i zašto treba da pročitamo knjigu.
I, na primjer, sada su mališani u pitanju, ali kada pričamo i osnovcima, upravo to, koliko treba i sa njima pričati da, u ostalom i sa nama odraslima, dok čitamo nešto ili gledamo film, seriju, šta god, da ne biramo čips i smoki i slično, nego ipak da to bude nešto zdravije. Pa nutricionisti svaku grickalicu smatraju kao jedan dodatan obrok. Znate, često ćete čuti od ljudi da kažu da nisu ništa u toku dana konzumirali, a pritom su pojeli i čips i kokice i semenke, jeli su razne druge grickalice. Ono što moramo da naučimo decu, da jednostavno zdravi stilovi života na nešto na što mi možemo da utičemo kao pojedinci i itekako znače sutra za dalji razvoj i skeletnog mišića i mišićnog sistema i uopšte centralnog nervnog sistema, koncentraciju u školi. Tako da korak po korak moramo ih dovesti do stupnja zdravstvenog prosvećivanja. Što se tiče odrasle, starije deci, ista je znači, situacija, ali naravno totalno je drugi pristup toj deci, ipak su to deci adolescenti, drugačija je i tema o kojoj mi govorimo, ali svejedno. Mi moramo svaki dan da pričamo šta su to zdravi stilovi života i šta je to prevencija. Jer jedino prevencijom mi možemo učiniti da imamo što manje bolesti u datoj sredini, a što više znači zdravlja u smislu i šetnje i pristupu socijalizacije, druženju i odlasku na rođendan, na slavu. Sve ono što nas čini srećnim. Znate, ishrana jeste deo sreće. Apsolutno je tako. I vaše mišljenje uopšteno o ovakvim radionicama kada deca i raspust imaju priliku u stvari da provedu na kreativan ali i edukativan način? Pa već niz dugih godina edukacije postoje u Valjevskoj biblioteci i mi se stvarno, prosto naša ta saradnja sa njima je prerasla neki viši nivo, mislim da su to svi naši dragi prijatelji, to više nisu ni saradnici. Cilj svih nas ovde, svih onih ljudi koji se trenutno ovde ne vide pored mene, jeste dete, jeste njegov život, kvalitet života i jeste to šta smo uradili za njih i šta smo im nudili, znate. Mi bi svi volili da imamo srećno i zadovoljno dete, ali negde svi se pitamo šta smo u toku dana ponudili tom detetu da bude srećno i zadovoljno i koliko smo uradili da ono nešto nauči i sazna. I kroz ove edukacije sam i ja mnogo naučila od njih. I juče sam naučila mnogo, oni su meni pričali svoje utiske sa prethodne ove radionice i meni je apsolutno drago što ova deca će otići u svoje sredini, ispričati nešto značajno i korisno i naučiti i u krajnjoj liniji odrasle ljude kako treba da se ponašaju. Sljedeća radionica zakazana je za subotu 17. januar sa početkom u 12 časova na temu Žargon izmeni, jezik oplemeni.